Pre nekog vremena sam snimila jedan video o metodu tehnici manifestacije pisma i na kraju sam imala utisak da sam nešto zaboravila. Rekla sam možda nisam navela sve metode i tačno sam se setila da sam jedan sjajan metod pisama zaboravila. Ili je tad bila Nova godina pa sam bila više pod utiskom nekog drugog metoda. U svakom slučaju pogledajte i tu temu, stavit ću link i znači to su sjajne metode, ali danas ću pričati u jednom kraćem videu o jednom Nevilovom metodu koji je potpuno sjajan. Znači, kod Nevila je došla jedna žena, baka, koja godinama nije imala kontakt sa svojom snajom i unukom. Oni su se negde daleko odselili, nije imala pojma ni gde žive. I ona je jako patila, naročito zbog unuka, želela je da bude u kontaktu sa unukom, ali nije znala ništa o njima. Nevil joj je posavetovao da svakoga dana piše pisma, ali tako kao da njena snaja piše njoj pismo, da bi želela da uspostavi kontakt, javlja joj se, izvinjava se što se dotad nije javila i slično. I takođe da ubaci pismo, znači da ispiše još jedno pismo u ime deteta koji želi kontakt sa bakom, koji baku voli i tako. I ona je svakoga dana, jedno 10-ak dana, pisala pisma, znači kao njena snaja, kao taj unuk. I 10. dana dobila je stvarno pismo od snaje u kome je sve što je ona pisala u imaginaciji sebi bilo napisano i unutra je bilo ubačeno pismo od unuka koji je želeo da uspostavi kontakt sa bakom. To je poznat Nevilov primer o kome je pričao u svojim predavanjima i na osnovu njega i mi možemo da primenimo znači taj metod manifestacije tako što ćemo, ja bih savjetovala veče, to je isto Nevilov metod SAC, znači pred spavanje, ispišete pismo kao da ga piše vaša voljena osoba s kojom niste u kontaktu ili ste u nekom sukobu ili neki član porodice ili rođak, prijatelj, ko već želite da vam napiše pismo. Svako večer ponavljajte to, kada dobijete to navodno pismo, vi ga pročitajte, trudite se da osetite veliku sreću što je to razrešeno i da u tom raspoloženju, u tom osjećanju zaspite. Ponavljajte dok god se ne ispuni, da li je to 7, 10 dana, 20